Dakle, Studentski privredni forum organizujemo po drugi put ove godine u saradnji sa Privrednom komorom Srbije. Prošle godine, krajem februara meseca, po prvi put je organizovan Studentski privredni forum i tada je okupio oko 120 studenta, pretežno sa Beogradskog univerziteta i nekoliko privatnih univerziteta takođe iz Beograda. Ove godine Studentski privredni forum je okupio skoro 200 studenta i učešće su uzeli studenti iz regiona, kao i studenti iz Zaječara, Niša, sa čak 12 fakulteta i 4 visoke škole. Tako smo jako zadovoljni što smo podigli sam kapacitet učesnika, imamo više predavača ove godine takođe. I naravno Studentski privredni forum već su planovi za narednu godinu, odnosno treći forum po redu. Cilj foruma je dakle okupljanje mladih ljudi, studenata pre svega, koji će na jednom mestu proći kroz različite panel diskusije, radionice, ali pre svega predavanja mladih preduzetnika ili ljudi kao što su Petar Vasić koji se bavi društvenim mrežama, Nikola Vučićević koji ima nekoliko svojih start-upova koji se bave nekim modernim tehnologijama ili takozvanim modernim pokretanjem posla. Tako da smo jako zadovoljni što su se svi predavači koje smo kontaktirali i odazvali i prepoznali značaj Studentskog privrednog foruma. Što se tiče CEDEM-a, CEDEM je Centar za edukaciju i društvenu emancipaciju mladih, koja je osnovala grupa ljudi tada pre skoro 3 godine, pretežno sa Fakulteta političkih nauka i ekonomskog fakulteta. Sada već imamo studente sa jako, ajde da kažemo, puno fakulteta Beogradskog univerziteta, ali tu su i srednjoškolci beogradski, jer CEDEM nije orijentisan samo na studente, već uopšteno na mlade, tako da imamo i nekoliko projekata koji se odnose na srednjoškolci. Dakle, cilj foruma jeste da se kroz 2 dana studenti upoznaju sa privrednicima i ostvare kontakte. Dakle, ne samo da čuju predavanja, da čuju iskustva, da usvoje neke nove veštine, već da mogu u toku foruma na jedan neformalan način da stupe u kontakt sa ljudima koji se već bave određenim poslovima koji možda interesuju studente, odnosno da ih motivišu da sami krenu u svet preduzetništva. Jednostavno, nekako naši studenti su, zbog verovatno i situacije u zemlji, i samo se žale na loš obrazovni sistem, na nedostatak praksi i jako su donekle demotivisani, tako da želimo da ih motivišemo da sami razmišljaju o tom pravcu pokretanja sopstvenog posla, a ne da očekuju da će se zaposliti u kompaniji ili da će se zaposliti u državnoj upravi i tamo provesti, na primjer, ceo svoj život, tako da najpre želimo da podstaknemo preduzetnički duh kod mladih. Naravno, pa upravo to što jeste cilj foruma, neka poruka bi bila da se ne plaše da razmišljaju preduzetnički, da se ne plaše da razmišljaju u pravcu pokretanja sopstvenog posla, jer pokretanje sopstvenog posla ne podrazumeva da ćete vi preko noći stvoriti kompaniju koja će biti, ne znam koliko, koja će imati ne znam koliko zaposlenih ili imati profit godišnji u nekim milionskim ciframa, već to može biti neki mali posao u kojem ćete vi biti jedini zaposlen, ali ćete napredovati, učiti kroz taj posao, biti sam svoj gazda. To najviše Srbi vole, da budu sami svoje gazde. Dakle, ne znam zašto se mladi plaše da se upuste u svoj posao. Tako da je neka poruka da se ne plaše novog, da mogu sami da se usavršavaju, da mogu sami da rade na sebi i na taj način, ajde da kažemo, obezbede sebi neku budućnost u ovoj zemlji, a ne da nam je jedina perspektiva preko. Pazi, brzo dođeš do njih, ali da ih osvojiš treba ti ovo vreme. Jel, to je fora, mislim, znaš, ti trebaš počne da se družiš sa ljudima, to je cela fora. I sad, kako tebi neko postane prijatelj? Znaš da ti postane prijatelj tako što ga jednom sretneš i kažeš ja sam taj i taj, mislim, to je čovjek koga si video. Tebi neko postane prijatelj, ti možeš da si tu kad je njemu teško. I možeš da si tu kada se zezate, kada proslavljate nešto, kada patite, kada zajedno patite, kada on pati. Znaš, ono kao, to su neke stvari koje prijateljstvo naprave prijateljstvo. I kada imaš puno tih prijatelja, ne kažeš ljudi, a ja se bavim ovim, šta misliš od koga će da kupe? Od svog prijatelja, zato što se znaju, mislim, to je cijela priča. Tako da to nije nikako brzo, to je onako, jedan rad, ali možeš da znaš šta radiš, možeš da znaš u kom pravcu ideš. Da, dosta ljudi, sada svi pričaju kao, znaš ono, content is a king, ovo ono, čuo si 100 puta, ono. Ja iskreno mislim da kontekst je dosta bitniji od kontenta, ono. Kontent je u stvari conversation starter. Okej, izbacim nešto, ajde da pričamo o tome. Ali ono što je bitno, bitan je kontekst koji se razvije između tebe i mene, da smo mi možda već pričali o nečemu, da možemo da se nadovežemo na tu temu, da možemo, kapiraš, da imamo jedan širi, da kažemo, šire druženje, baš ovo što, čemu sam malo pre pričao, i to je ono najbitnije. Content je posle, kažem ti, samo conversation starter, o čemu ćemo da pričamo, kapiraš, šta nas zanima i takve neke stvari. Ali, znaš, to o čemu, mislim,
taj dubinski deo je u stvari dosta bitniji ako pričamo o prodaji, ako pričamo o nekom biznisu na kraju krajeva, kako kažeš. Tako da, mislim, jeste bitan, ja neću da kažem, ali nije bitan, užasno je bitan, ali kontekst, dubina, šta mi pričamo, koji mi odnose imamo, to je u stvari, to je bog cele priče. Neverovatno je teško. Ti misliš da nije teško, neverovatno je teško, nemoj slučajno tamo da ideš. Zajebaćeš se, odlepit ćeš, i ako ti slučajno uspe, bit ćeš stvarno ozbiljan car. Ali, pazi, ono, vrlo, vrlo malom procentu uspe. Tako da, ako si ozbiljan u tome, ovo će da te motiviš, ovo što sam rekao, da ne ideš tamo. Jer ćeš da kažeš, ne, sviću ima sve da pokidam, takvi ljudi će da uspeju, kapiraš. Oni koji kao, mama im je, znaš, joj, ne mogu kući na ručak, čeka me ovo, oni neće da uspeju. Oni koji dođu i tripuju, joj, evo vidiš, Zuckerberg je napravio milijarde, sad ću ja, znaš, kao, to je pogrešno kretanje u biznis, ono. Ti trebaš da imaš passion, ti trebaš da vidiš, cilj na kraju tunela, takvi, ono, manijaci uspevaju. Ako nisi to, i ako si samo fancy maneken koji će da podigne, investiciju i da potroši milion evra i da priča, ono, kao ribama kakav je car, to ništa, to je bez veze, to je samo pomodarstvo. Znaš, biznisi su, ja kad sam krenuo da se bavim biznisom, to nije, što nije bilo ništa fancy, to je bilo jadno, ti si bio nesnađena osoba, ti si valio robu, to je biznis. Ako imaš to, nije bitno da li je to sada, ne znam, neka aplikacija, to je isti taj nagon. Ako to nemaš, ti si bulja. Ako imaš, onda ćeš možda biti ozbiljan car. A kažem ti, ono, pokidat ćeš se, bukvalno, baš je teško. Znaš šta, ono, kao, osim sebe, sad, ja ne znam koji su biznis modeli. Pazi, to je, znaš kako ja to gledam? To je kao da smo dobili neku novu televiziju ili neki novi vid, to je komunikacijski kanal, kapiraš? Šta tamo da radiš, je zavisnosti od toga šta hoćeš, koji su ti ciljevi, koji je goal. Cilj prodaja, je li cilj brand awareness, šta je cilj, šta tačno se dešava tu. I onda, pošto smo mladi i ne treba nam ni jedan čika, ni jedna knjiga da mi naučimo, aha, tako se koristi televizija, tako mora da bude članak, prvo header, pa onda ovo, znači, to je prošlo. Sad imamo Instagram, sad mi možemo da izmišljamo. Sve je toliko novo, tek treba da se izmisli, pravi način, najuspešniji način. Što najgore, ja mislim da ga ni nema, jer odmah čim nađemo pattern, ti moraš da iskačeš iz patrona da te ljudi primete, kapiraš. Tako da ono što bi ja savjetovao ljudima, da vide šta ide na Instagramu i da budu malo drugačiji. Naravno, to što izbacuju taj kontekst mora da ima vrednost. I naravno mora da ima opet kontekst, mora da ima sve to što smo pričali do malo pre. Ali ono kao, nema savjeta. Uzmeš, probaš, tripuješ, budeš kreativan tamo i tako uspeva. Mislim, jedan od zanimljivih profila mi je neki tip što se zeza sa Vučićićem, ne znam da si gledao one kao mini film, klipove, oko 15 sekundi, pa ne znam, ja, znaš, kao, takve neke, kao gala gifove. Tako, znaš, nema pa, znaš, kao, on je totalno izašao iz šablona, ako ne znam, misao dana, ovo, ono. Tako da, znaš, onaj koji bude smislio opet neku novu stvar, on će opet dobiti follower i bit će ono primjeći. Tako da, ja mislim da je to neki savjet. Završite faks, ono, pa krenite da radite. Lice ulice je socijalno preduzeće koje je pokrenuto pre pet i po godina, dakle 2010. Smo želeli da primenimo koncept uličnih novina u Srbiji koji postoji u svetu već više od 20 godina. Ono što je karakteristično za sve ulične novine, mislim, pa samim tim onda može i da se preslika na socijalno preduzetništvo, jeste to da upošljava pripadnike marginalizovanih grupa, rešava neki problem u lokalnoj zajednici i sam novac koji se zaradi, dakle, kroz tu delatnost, dakle, prodaju novina, se koristi za dalji razvoj preduzeća, gde 50% svakog prodatog primjerka ide direktno prodavcu, ostatak se koristi za štampanje novih primjeraka, konkretno u slučaju Lica ulice. Pre svega upošljavamo pripadnike najrazličitih marginalizovanih grupa, od beskućnika, onih koji su u riziku od beskućništva, dakle u teškoj materijalnoj situaciji, osobe sa smetnjama u razvoju, samohrane majke, korisnih psihijatrijskih usluga i tako dalje. Obučavamo ih da budu ulični kolporteri i oni svakog dana prodaju magazin Lica ulice, pre svega na ulicama, a umeđu vremenu smo razvili još neke druge sisteme prodaje. Ono što je takođe važno pomenuti za Lica ulice jeste da je magazin Lica ulice drugačiji, da tako kažem, unikatan, poseban, drugačiji medijski proizvod u odnosu na sve ono što postoji na
medijskoj sceni danas. Dakle, mi se bavimo onim temama kojima se drugi ne bave ili se ne bave u dovoljnoj meri. Dakle, pokušavamo da ispratimo ljudska prava, javni interes, javni prostor, dakle sve one teme koje su nam bitne, da se pomenu, dakle, da se bavimo se bitnim društvenim pitanjima, društvenim problemima koje nas sve okružuje, ali ne na način na koji to drugi rade, dakle da produbljavamo tu neku, da kažem, crnu rupu u kojoj se svi nalazimo, već pokušavamo da damo primere dobre prakse, na koji način to sve može da se, na koji način to sve može da se promeni i na koji način to sve može da bude bolje, da bismo jeli svi živeli u nekom boljem svetu danas. Mi smo od samog početka, dakle 2010. do sada obučili par stotina korisnika. Trenutno u Beogradu imamo oko 30 aktivnih prodavaca svakog dana na ulicama, a na nekom spisku oko stotinjak, dakle onih koji se stalno menjaju. Ono što je važno pomenuti kad je lice u pitanju jeste da postoji velika fluktuacija kad su u pitanju naši korisnici, zato što, kako da vam kažem, oni će 3 meseca da budu tu, da rade na magazinu, onda će da odu da rade nešto drugo, onda će nekada možda da se vrate, nekada će to da im bude neki dopunski posao. To je ono što se prepušta njima, dakle to je neka vrsta samopomoći, samozapošljavanja u stvari, dakle oni su ti koji biraju koliko će dugo da rade, da li će da rade mesec dana, ili će da rade neograničeno sa nama, da li će da rade sat vremena dnevno, ili će da rade onda kada im se radi, dakle oni biraju koliko će da rade, pa samim tim i koliko će da zarade. Imamo jako veliki broj partnerskih organizacija koje rade za različite vrste marginalizovanih grupa, što u Beogradu, što u drugim gradovima u unutrašnjosti Srbije. I ove godine konkretno radimo na tome da malo više proširimo taj sistem distribucije van Beograda. Dakle, mi imamo neke prodavce i u nekim drugim gradovima van Beograda, ali ne na toliko organizovan način kao što je to ovde. Plan za ovu godinu je da se do kraja godine pojavimo u onako ozbiljnom obimu u bar još tri grada u Srbiji. Tako što se konkretnog broja novih prodavaca tiče, to ne mogu nikada da znam, ali da, cilj je da ih bude što više i da što više ljudi pomognemo. Kao što sam pomenula u jednom trenutku, dakle, da odgovorim na kraj pitanja, nekima od njih je to samo neki dopunski vid zarade, a nekima je samo, znači jedini vid zarade. Imamo jednog prodavca, na primjer, koji je spaljujući lice ulice i nekoj dodatnoj psihosocijalnoj podršci koju mi takođe pružamo, jer je prosto ovaj prvi deo nemoguć bez ovog drugog. Dakle, zahvaljujući tom drugom programu smo mu pomogli da se isplanira, da imate, da prosto pravite neke financijske planove na mesečnom nivou, da iznajmi stan, da može sam da plaća svoje račune, da pravimo dnevne i nedeljne planove, koliko magazina mora da proda u toku jednog dana ili u toku nedelje ili u toku meseca, da bi mogao da pokrije sve ono što mu je potrebno. Dakle, neko može da zaradi, ne znam, 15.000 dinara mesečno od lice ulice, neko može da zaradi i 30 i više. Kako, nije to samo ni do njih šta oni žele, nego i do toga koje im se mogućnosti pružaju i šta oni, na primjer, od države mogu da dobiju i od nekih socijalnih institucija i tako dalje. Ono što je veliki problem u našoj zemlji jeste da mi socijalnu politiku kao takvu nemamo, ako ništa drugo, bar ne jasnu i bar neku strateško isplanirano za neki određen broj godina, i to je ono što je najveći problem, što ti ljudi vrlo često apsolutno ne znaju ni kome mogu da se obrate, za šta mogu da se obrate, na koji način šta mogu da urade. Imate, na primjer, ovu situaciju da je doneta ta neka nova uredba ili je sad to već možda neki plan zakona, ne znam, da osobe koje su beskućnici, koji nemaju svoju adresu stanovanja, mogu da bi dobili ličnu kartu, mogu da se prijave, na primjer, na adresu nekog centra za socijalni rad u gradu u kome žive. Do sada ni jedan jedini slučaj nije zabeležen da je to uspelo. Dakle, postoji tu jako veliki broj stvari koje moraju pre svega na nekom mnogo višem nivou da se urede, da bismo mogli da kažemo da postoje neki ozbiljni planovi za rešavanje problema siromaštva u našoj zemlji. Naravno, mi radimo na tome onoliko koliko možemo, ali ne možemo sve da uradimo sami. To je ono što je ključna stvar. Možemo da ukazujemo na probleme, možemo da predlažemo strategije, možemo da radimo onoliko koliko je u našoj moći, ali ne možemo da vodimo državu.